dobrodošli u moj video. Danas ćemo snimati Minecraft. Čekaj da uzmem telefon. Čuo se zvuk, možda ste čuli, zato što sam na... Šta je bilo? Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft mini igara. Nešto mi je izašlo. Nisam ja to da gledam, neko je izašlo mi. Šta je ovo? Čekaj, sad ću da vam pročitam novosti. Čekaj. Sa YouTube-a. Ko ću izbaci onda? Izvinite, stopirat ću ovaj video. Nešto se desilo. I dobrodošli ponovo. Ne znam ni ja šta je bilo. Samo znam da je pisalo na početku i onda mi nije telo to uđe. Upozorenje. Hakujem i onda nije izašlo dalje sa nekog kanala, a ja taj kanal i nemam prijavljen. A izlazim što od njega. Znači ovo baš čudno. Ajde nastavimo. Survival. Danas ćemo igrati Minecraft. Igre za YouTube. Survival Creative World. Dobro, lepo sam to odpeo. Dobre koordinate. Zamislite da vas nekad u Minecraft pošalju na koordinate 1, 1, 1. To je najteže da vas tu baš pošalju. Okej. Dobre. Što je to bilo? Okej. Ne znam ja što je to bilo. Bam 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 bam. Dobro, sad je počelo nervoza, zato neću više da pevam. Ću početi sve više i više, onda sve nervoznije i nervoznije. Nam da će Đole pogledati ovaj video. I možda ih bude i 3 Đole. Nam da će pogledati što sam mu rekao da gleda moj kanal. Da će se vidi. Okej. Što se to čulo? Nešto se čulo. Dobro da se kupim na drvo, čekaj. Ja ću još kao ludaci da rukama sečemo drvo. A čudo što kao kad sečemo drvo da ne dobijemo neki bol kad udaramo drvo. Što bi to bilo dobro da se doda u Minecraft. I da pada drvo sa strane. I to bi bilo dobro da se doda. Dobro, napravit ćemo ovako. Idemo sad da uzmemo kamen. Kopat ćemo 4 bloka ovako. Znam da je prvo pravilo Minecrafta nikad ne kopaj ravno dole. Ali ja ću u 4 bloka pa ima šanse da umrem, a možda i nema.
Jer možda se desi da nađem lavu. Ali ja prvo okolo, a i tu može da bude lava. Zato je ovo pametno. Ok, ja ću vam premotam sve ovo i dok se ja vratim gore. Ćao! I evo nas opet, sve sam uradio. Pećnica. Ok. Sekera drvena. Taman. Ok. Seči drvo. Ne znam do koliko može tačno da snima, ali znam kad se ja ne čujem u videu da se tad uvijek isključi. To je dobro. Mislim da može preko 20 minuta, 15. Rekao sam u Aleksanom videu. Glavonje, ako ste gledali. A ja mislim da može 15 jer mi se tu ponekad isključi, a ponekad kod manje. Zato ćemo odmah posle ovog videa da ga zaustavimo kad bude preko naviše 12 i onda ću odmah opet ponovo da zaustavim. Dobro, dovoljno drveta. Nije. Nikad nije dosta drveta. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Dobro, ovo je dosta pevanja. Dobro, promotit ću vam dok sve ovo okolo iskopam. Pa vidimo se. I pozdrav ponovo. Počeo sam da gradim kuću. Ne. To sam slučajno sad uradio. I pozdrav za Đoleta, mog druga. Živi odmah do mene. Ja očekam da snimamo sutra Minecraft zajedno. A mislim da neće pravimo novi svet, nego će da igramo novi koji sam već počeo da pravim. Koji već igram na njega. Taman će ima neke stvari jer njega odmah mrzi da igra odmah na početak i ne volim mnogo da igra survival. Jedan. Čekaj, koliko tu ima bloka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 2, 4, 4. Da uništimo. I da stavimo... Čekaj, da su vrata. Evo. Stavimo vrata. Idemo sljedeći redosled. Ovako. Stvarno padam. Da ovoliko padam u pravom životu, ja bi već poginuo. Ne bi ni stigao da snimam YouTube kamoli da imam kanal. Sad koliko je sad sati? Ajde da priđemo oko pola 11, tako nešto. 10, 9, tako nešto. Ok, ako Đole danas ne vidi klipove, možda će onda sutra. Joj, pada noć. Joj, šta ćemo sad? Ja znam. Zakopat ćemo se u rupi i plašiti.
Оставам понижаваjuće. Zakopat ćemo se u rupi i plašiti. Ovo je stvarno ponižavajuće. I mislim da bi ovdje trebalo da završimo epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!